Poštovani prijatelji, dobrodošli u kafe restoran Tri papričice. Nalazimo se u Beogradu, Dunavski kej, poznati kao 25. maj. Tu je teniski centar Novak, tu je sportski centar 25. maj i ono što ćete upravo sada vidjeti kada napravimo krug, to je reka Dunav. Danas snimamo ovaj video na Svetu petku 27. oktobra. Vodostaj Dunava nije trenutno kao i nekad veliki, povukla se voda, ali uskoro kada ponovo bude vode i kiša, onda će ponovo ovaj divni restoran Tri papričice biti na vodi i mi sada hoćemo da vam prikažemo šta je to bajka na Dunavu. Upravo ovde pokazat ćemo da se od 10 ujutru dolazi na radni doručak. Na radni doručak svako može da obraduje i sebe i prijatelje i dragu osobu. Potom se dolazi na zvaničan ručak, domaća riba, rečna riba, divna vina, divna piva, cene prihvatljive, kuvana jela, specijaliteti sa roštilja, specijaliteti od divljači i samo možemo da kažemo dobrodošli, prošetajte se ovde u Beogradu na keju, ispod Beogradske tvrđave, očekuje vas bajka na Dunavu, neko kaže skadalija na Dunavu, restoran Tri papričice. Mi ćemo sada polako krenuti da snimamo i da vidimo kako izgleda taj divni restoran, kafana na Dunavu, ali pre toga ćemo ponovo da se vratimo ovde kamerom da vidite kako izgledaju specijaliteti od divljači. Srneći gulaš, zečiji paprikaš, grčka salata, vitaminska salata. I evo sada ovde ćemo polako da vidimo šta je danas na meniju. Čorba s pasulj, srneći gulaš, zečiji paprikaš, ali pogledajte i ovu stranu ovde. Imamo divan izbor za svakoga, pa preporučujemo. Dobrodošli ovde na porodični ručak. Dođite sa dragom osobom, dođite sa prijateljem, iznenadit ćete se kako su povoljne cene i kakav je divan ambijent i mi sada polako ćemo da pokažemo šta ima i od pića. Pogledajte ovde, kamera će da dočara točena piva, vina, rakije, kafe, limunada. Dakle, jedan veliki izbor lepih pića za svakoga po nešto, svaki radni dan, dakle od 10 do 22 sata i subota i nedelja i polako ja sada silazim do restorana. Idemo desno od nas, Dunav teče na istok, dolazi nam sa leve strane iz Evrope. Ovde se sreće sa rekom Savom, gde Dunav ljubi Savu, a pogledajte ovde ponuda u vinu. Vila vina, Tamljanika, proizvodnja našeg velikog viteza vina Milisavljevića kod Trstenika i Temet Tri Morave, prelepo vino. Dakle, dva lepa vina i sada odlazimo u restoran i još jedan put ćemo da vam se obratimo direktno odavde gde možete napraviti predivne fotografije u društvu Labudova, u društvu turista iz čitavog sveta, na ušću Save u Dunav. Nije teško pronaći, iza nas je Beogradska tvrđava, 25. maj sportski centar, teniski centar Novak, lako je pronaći i sve što mogu da kažem u ime naše redakcije Dijaspora Media Group, dragi prijatelji, veliki pozdrav iz Beograda i Srbije, nemojte zaboraviti ako treba jedan lep ručak za firmu, za poslovne partnere, ako je za dragu osobu, ako je za porodicu, jedan nedeljni vikend ručak, samo je dovoljno da se javite na broj telefona, ako imate potrebu za većim brojem usluga, hrane i pića, da zakažete, da dogovorite, ako ne, ovako kao ja, idem sa mojim kolegom Miletom Grozdanićem, mi smo ovde City Marketing Service, Dijaspora Media Group i Dijaspora Group, snimamo ovu upakonu nostalgiju za Beogradom, da vam kažemo dobrodošli u Tri papričice i polako ćemo sada ući tamo, a vi dobrodošli i čekamo vas, dragi prijatelji.